Član 12. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Živković. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Naravno, istraćemo u našoj pravednoj borbi za poboljšanje ovog zakona. U članu 12. stav 3. reči predsedniku suda zamenjuju se rečima prvostepenom sudiji. U obrazloženju ovaj amandman je podnet kako bi se tekst amandmana na član 7 uskladio u pogledu definisanja cilja, a u odbijanju se kaže da se amandman ne prihvata iz razloga navedenih za neprihvatanje amandmana narodnog poslanika Vladimira Pavićevića na član 7 predloga zakona. Gospodin Pavićević je u neposrednom izlaganju pre ovog mog rekao šta je naša osnovna intencija u izmenama ovog zakona, odnosno amandmanima koji bi trebalo da ga učine boljim, a to je da se žalbe i proces odlučivanja upućuje ne prema predsedniku suda koji ima neke druge poslove i neka ograničenja u vršenju tog posla, nego da se najstariji sudija te godine, koje te godine ima najviše godina i najviše staža, bude zadužen za odlučivanje po žalbama za suđenje u razumnom roku. To je naravno jedno moguće rešenje koje nije ni u kakvoj suprotnosti sa bilo kojim zakonom, sa bilo kojim ustavnim rešenjem, sprovodivo je, održivo je i nije prihvaćeno u načelu, ali to ne znači da mi treba da odustanemo od toga da ubeđujemo i dalje, naravno pre svega srpsku javnost, jer od vas smo digli ruke, nego građane i građanke Srbije da oni shvate šta je poenta tog dobrog rešenja i naravno još 20-ak amandmana ovo imamo i naravno da ćemo o svakom da diskutujemo, osim ako atmosfera u parlamentu ne bude takva da obesmišljava dalju diskusiju.